Bez obzira na ravnopravnost, brisanje granica između muških i ženskih poslova, danas se postavlja pitanje da li ta ravnopravnost zaista postoji ili se od žene možda očekuje i više nego u prošlosti. Marija Markuš iz Golubinaca je domaćica, supruga, majka, baka, hraniteljica, kreativna i aktivna u mnogim udruženjima. Žena prvo mora da bude zadovoljna sama sobom da bi mogla da da to i sebe. Pitajte zašto me svuda ima, pa moja neka deviza je zaista da dam da bi dobila. Milica Blešić iz Nove Pazove je direktorka preškolske ustanove Poletarac, majka troje dece, vaspitačica po zanimanju i ovaj posao jako voli, ali isto tako ne beži ni od spremanja ručka i zimnice. Sve što radi ispunjava je. Da li je danas lakše ili teže biti žena? Teže, ali lepše nego pre. Mislim da imamo i tu neku i slobodu, znači sve onako dogovori sa porodicom i da i sebi možemo da priuštimo neka tako zadovoljstva, odlazak, ne znam, u bioskop ili koncert sa drugaricama. Mislim da je teže, zato što se žena mora dokazivati na više frontova. Mislim da je teže nego u minulim vremenima, jer se očekuje od žene i da zaradi, i da radi puno radno vreme, i da zaradi, i da bude i supruga, i domaćica, i majka, i da vodi računa još u mnogo, mnogo više stvari nego ranije. Tamara Karać iz Stare Pazove je diplomirani ekonomista, majka i supruga, preduzetnica. Kaže da žena danas mora mnogo toga da usklađuje, od kuće i dece do posla, a često te obaveze sama sebi nameće, što je po njoj dobro i poželjno. Svaka žena mora bude i domaćica i majka, i da vodi računa o jednom, dvoje ili troje dece. Da gde ono, kad žena mora da još posveti sama sebi neko određeno vreme i da bude nekad svoja, jel te, knjiga ili nekad kafa sa drugaricom ili pozorište ili tako nešto. Žena mora da spozna svoje mogućnosti, da prati svoje želje i snovi će joj se ostvariti. Za svaku ženu je važno da bude zadovoljna pre svega sobom. Jedinstvene su sve tri sagovornice.